Pozdrav, dragi darteri. Evo, moći ćemo da vidimo još jedan meč sa 13. Apatin Opena. Radi se o finalu mladih kategorija, Youth Final. Igra se meč bolji od 9 legova, ili ti best of 9 legs. Sastali su se u finalu Borbelji Andraš i Pazonji Balaš. Dva mlada dartera iz Mađarske, koji su prikazali jako lepu igru do samog finala. Nadajmo se da ćemo takvu gledati i u ovom finalu. Oba dartera, kao što možete vidjeti, dragi moji darteri, su jako mladi i vidi se po njihovom načinu igre veoma školovani darteri, na čemu moram da uputim sve pohvale mađarskoj reprezentaciji, to jest mađarskom Pikado Savezu, koji stvarno ulaže velike napore, veliki trud i veliku podršku pruža mladim igračima, što je veoma lepo, i moram priznati da stvarno stvaraju nove naraštaje, nove generacije dartera koji će u budućnosti pružati, verujem, fantastične igre i priznate rezultate u svetu Pikado sporta. Dok gledamo ove uvodne trenutke finala, molim vas, obratite pažnju na igru oba ova mlada dartera. Pogledajte, jasno je i očigledno je da je to školovan izbačaj, da je to školovan stav. Primetio bih kod Andraša da ima jako zanimljiv izbor šafta, to jest pera, mada više, manje više pero nego šaft. Šaft je veoma zanimljiv, nije toliko uobičajen taj izgled, taj oblik. Ali ponavljam, svaki darter ima svoje. Dok Balaš ima nešto više standardnu kombinaciju pera, šafta i strelice, doduše njegov barel je dosta kraći i onako bucmast. U ovom prvom legu nekako čini mi se da se više opipavaju njih dvojica, nego što se postižu neki rezultati, to jest skor. Pretpostavljam da se njih dvojica dosta dobro znaju i da su odigrali dosta mečeva već jedan protiv drugoga, tako da ovo nije novina za njih. Jedino što je novina za njih da su se sastali u finalu na Apatin Openu. Ali da ispratimo ovaj leg, evo pogledajte, Andraš se lepo namestio na 81, dok je Balaš na 93. I nisu njegovi planovi lepo prošli, no da vidimo Andraš na 81, tripla 19, 12 ispod žice, bam, deadly, znači ubitačno tu duplu 6 udara. Wow, svaka čast Andrašu, jako lepo je čekirao ovih 81. I da vidimo kako će otvoriti drugi leg. Nije to loše, 58 poena u prvom otvaranju. Balaš lepo kreće sa stotkom, lepo otvara ovaj drugi leg. Da li Andraš može uzvratiti? Da, može. Može, vraća mu stotkom odmah i održava tu ravnotežu. Šta sada radi Balaš? Greška sa ovom drugom strelicom. Otišlo je to u 3 i jao, i omakla mu se i ova treća, i loš je rezultat sad tu ostvario, dok Andraš ima šansu da se odlepi, ali nažalost ne čini to, tako da Balaš ostaje u igri i u ovom sada bacanju. Nije mu prijela ova ni prva ni druga, ali trećom strelicom se popravlja, ostvaruje dobar rezultat u ovom bacanju. Spušta se na 290, što nije dovoljno daleko od Andraša. Mada, vidjet ćemo šta će, samo 45 poena za Andraša. Opet su tu negde kao tasovi na vagi ili vazi. Šalim se, darteri. I evo, kao što i rekoh, tu su obojica su tu negde. Dobra prva strela Andraša. Druga je zalutala u trojku. Trebala mu je još jedna. Hteo je on tu još jednu. I ova treća ispod triple 20. Nije se spustio do check-outa. Da vidimo da li Balaš može da se približi nekako. Samo 60 poena za njega u ovom bacanju.
ostaje na 204, dok je Andraš na 185 prvom strelom jako lepo udara u triple 20. Single ostaje na 105 poena i išao je na bull, pametno je išao na bull. Spušta se na 98. I stotku baca Balaš, spušta se na 104. Andraš je sad pod blagim pritiskom. Da vidimo šta će uraditi Andraš. Dobra druga strelica. Kako je malo falilo za tu duplu 12. Bravo, bravo darteru. Svaka čast. Uf, prva beži u triple 5. Druga mu beži u triple 7. Jao. I treća odlazi tamo. Nije to planirao sigurno Balaš. Andraš na duploj 12. U prethodnom legu je pogodio tu duplu 6 iz prve. Da vidimo sada. Jao, zalutala, zalutala strela u duplu 10. Dok Balaš ima šansu na 61. Da, sada popravi utisak. Išao je na 21. Išao je na triple 7. Pogodio je single. Ah, i sada ga je izdala i druga strelica. Vidimo na njegovoj reakciji da to nije plan kojim je on krenuo. Ali namestio se na 32, dupla 16 njega čeka, ako i Andraš pogađa tu duplu 6, kao i u prvom legu, po sred srede. Da li Balaš može sada da uzvrati u ovom legu, jer mu je potrebno, da, dobra stotka na otvaranju lega, dobra stotka, pokušat će da se odlepi od Andraša. Da vidimo da li on to može i šta će Andraš odgovoriti u ovom bacanju. Samo 41 poen sada. Ima šansu Balaš da se odlepi. Kako mu beži ta strelica tamo u peticu. Nije to hteo. 45 poena sada. Slabo je to. On je želeo sigurno stotku, ako ne i više, naravno. Dok Andraš baca samo 59 poena. Znači tu smo, sve je izjednačeno. Prva je zalutala opet. Čini mi se nekako da Balaš malo previše počinje sada da strahuje jer je 2-0. Naravno kao i većina dartera na 2-0 počinju razne stvari da se motaju po glavi. Ali na svu sreću Andraš nije zapretio jače što njemu ostavlja šansu da sada dobrom prvom. Druga je zalutala. Dobro je ovo bacanje. Ostavlja si prostor sada Balaš. Ostavlja si prostor i neki, da kažem, živi zid između tih rezultata. Da vidimo da li Andraš može da mu zapreti. Ne. Slabije bacanje Andraša. Dok Balaš, pogledajmo, iskusno, malo vodice, malo koncentracije. Pogledajte kako se smirio. Nadajmo se dobrom sada bacanju. Prva je zalutala u 7. Druga iznad triple 19, treba mu sad tripla, ne, jao. Nažalost, otišlo je to sad u peticu, slabo bacanje, trebalo mu je sada tu da se odlepi 60 poena za Andraša, koji se približava. Da li Balaš može? Treba mu tripla. Nažalost, nema je i ostaje na 164, što mu daje neku malu šansu, ali to nije garant. Da. Šteluje se na izlaz, ovo je jako popularan izlaz i može potencijalno stvoriti šansu. Jao, samo 41 poen za Balaša, pardon. Dok Andraš na 170 si pogađa prvu triplu 20. Da li imamo i drugu? Ne, iznad, išao je na bull trećom. Uf, dobro, stotka, 70 se namestio, triple 19 je pogođena. Triple 19 je pogođen. Au, šteta za Balaša. Šteta za Balaša, jako fantastičnu šansu je sada hteo da uradi. Ah, Andraš u druga beži u peticu, treća je promašila i sada Balaš ima šansu, ali promašio je 17, ušao je duplu 2. I boga mi, moramo priznati, jako lep check-out, snašao se Balaš, jako lepo, dok Andraš,
Otvara sa dve triple 20, da li ima šanse za to? Jao, kakva lepa šansa za Andraša. Bravo Andraš, bravo Andraš. Jako lepo otvaranje četvrtog lega. Sada bi Balaš trebao da uzvrati sa jakim skorom, ali nije uspeo. Samo 60 poena u ovom bacanju za njega. Dok Andraš nastavlja da udara po toj... Uf, dobro je. Dobro je, 59 poena. Ja sam očekivao da će to uleteti u crveno, ali nije. Moram primetiti da kod Balaša njegove strelice nekako padaju na levo, da li je to zbog izbačaja ili neke rotacije, verovatno ste to primetili, pogledajte, svaka strelica, evo pogotovo uz ovaj odbitak, sve nekako levo padaju, ali samo 60 poena. Uf, triple 1, ne, pa onda signal 1. Ali dobra, treća, počupao se tu sa trećom strelicom i ima veoma lepo razliku, veoma lepu razliku, dok Balaš izgleda sada preti da tu, dobro je, spustio se tu i dalje je u igri Balaš. Da vidimo šta, borbilji Andraš, stotka, ne da se on, izgleda je nameračio. Ah, samo 60 za Balaša. Pazonji, Balaš, samo 60 poena. Nažalost, da je ušla ta tripla, bilo bi mnogo... Au, kakav lep ček, kao od Borbelji Andraša. Jako lepo, bravo Darteru. Kakav lep ček, kao od svaka čast. Boga mi, bit će uzbudljivo. Sada Pazonji Balaš mora dati gas, ali pogledajte njegovu reakciju, da... On je sada vidno nervozan. I verovatno će to uticati na njegovu igru. Dok ide lagana stotka Andraša. Dok je Balaš u problemu i pokušava da se smiri. Vidimo to na njegovom izrazu lica. Ali ne uspeva. Samo 45 poena. Nadajmo se da će se smiriti i pokušati vratiti u igru. Dok Andraš laganom šestdeseticom odmiče dole. Prva je iznad žice na triple 19, malo iznad triple 20. I još jedna singla, 59 poena za Balaša. Dok Andraš, beži mu ta strelica u pet. Primetili smo da njemu to nije baš odgovaralo. Malo se iznervirao, ali dobro. Treća je otišla single 20, smireno. Čime to odgovara Balaš, ne baš jakim skorom, trebalo mu je sada tu nešto da se priključi dole. Andraš ide drugom u triple 20 i trećom, 140 baca. 140 za Andraša, spušta se na check out i preti da uzme ovo sve za sebe. Da vidimo sada šta može opet da uradi. Nije mu ovo odgovaralo. I išao je na 17 onda, samo tu da namesti na stotku. Dok Balaš na 244, njemu treba tripla, on to zna, pogledajte, njemu treba tripla, da vidimo. Ne, nije uspeo. Nije uspeo na 186, nije ni na check-out opciji, dok Andraš ima stotku. Single, i pogađa duplu 20, jako lepo se šteluje na duplu 20, bravo za Andraša. Da li Balaš može malo da zapreti iz nekog ćoška? Pa možemo reći da se spustio na neku teritoriju gde može da zapreti, ali šta će Andraš uraditi? Ah, ušao je u 10, au, dupla 5 sad može biti jako, jako teška, da vidimo... Da li on može da se skoncentriše i da li može da je udari posred čela? Bravo za Andraša, 4-1, smireno je iskoristio, stao je, zastao i pogodio je tu duplu 5. Bravo. I sa 60 otvara šesti leg, možda odlučujući, a možda Balaš uzvrati. Vidjet ćemo to sada. Nažalost, samo 30 poena za njega u ovom prvom bacanju. Što nije ni malo dovoljno, dok Andraš udara po triple 20.
stotkom se spušta na 341 poen, a Balaš je sada pod pritiskom, jer ovo može biti odlučujući leg i njemu sada trebaju triple. Njemu trebaju triple i ne izdaju ga. Sve tri su single, samo 57 poena za njega. Sada beži ta jedna Andrašu i druga i treća, samo u singli 41 poen. Ali opet ima malo mesta i malo rastojanja između njih, tako da verujem da ga nije potreslo puno, jer Balaš nije zapretio sada. Dobra prva. Šteta za drugu. I jao, treća je tačno udarila u strelicu i bacila se u triple pet, mada to u ovom trenutku Andrašu i odgovara. Jer on stvara razliku, jer on povećava razliku, 150 i kusur poena je tu u razlici. I evo stotkice za Balaša, malo je sada tu diše za vratom Andrašu, koji baca 59 poena. Spušta se na check-out opciju dok Balaš prvom singlu. Evo triple. Ali samo na 175 završava. Nedovoljno dobro. Samo 60 poena sada za njega na 115, dok je Andraš na 88. Šta će se desiti? Single. Na 68 je. Da li će ići na... Na 49 ostaje. Dok na 115 Balaš nije uspeo zapretiti jače. Ostaje na 83 poena, 49 za Andraša. Šta radi Andraš? Da li će ići na 32 ili na duplu 20? Ide na duplu 20 sa single devetkom. I iznad žice. I jao, ispod žice. Ostaje na 20 poena. I ima šansu sada, što bi rekli, sa zadnjih strana da proba da uđe u ovaj meč. Ali samo singlom 17 ne uspeva. Sada, ostavio je šansu za taj crveni bul, ali ništa specijalno se tu nije desilo. Imao je sreće, ostaje na duploj 20, jer mogla je ta strelica i na drugo polje pasti. No da vidimo Andraš, dupla 10. I evo je dupla 10 za Andraša. Bravo Andraš, bravo Balaš. Jako lep meč u finalu. Jako lepo su igrali mladi darteri. Morate priznati, uzbudljiv meč. Mislim da je Balaš malo nervoznije ušao u meč i zarad toga i možda čak izgubio šansu da priprijeti, zaprijeti i možda ostvari bolji rezultat. Nadam se da ste uživali u ovom meču, dragi moji darteri. Pozdrav!